biti poslednji akt, ne daj Bože, da Skupština pusti taj statut. Vojvodini više neće trebati saglasnost Srbije ni za šta. Biće kao nekad kad je policija sprečavala da hrana iz Vojvodine ide za Srbiju nego išla za Hrvatsku. Ovo je poslednji čas da se urazume i opamete. Narodni poslanici Demokratske stranke ne smeju u Skupštini Srbije da glasaju za taj statut. Jer ako oni glasaju za njima, će glasati cela njihova većina i ode taj statut. Ustavni sud kod nas ne radi svoj posao. Postoje moje predstavke pred Ustavnim sudom koje stoje već 8 meseci, o kojima Ustavni sud uopšte neće da razmišlja. Nema rokove, nema kaznu ako ne obavi posao, nema puni sastav, nego od 18 sudija ima samo 12, dakle, od 15 samo od 10, tako. Dakle, uopšte nema odgovornosti šta ako taj statut bude usvojen. Podivljali su ljudi tamo. Ti političari više, tih 7% budžeta Srbije koji dobijaju, od njih je napravilo ljude nezajažljive. To sve ide kod Pajtića i 5-6 ljudi u Vojvodini. Oni odlučuju gde se investira, šta se investira, pogledajte kako dobijaju izbore. Tako što u taj grad sruče ogroman novac iz budžeta Republike Srbije, sami njemu odlučuju, sami ga kontrolišu, sami ga troše. Nema nikakvih kontrola. Dobili su Vojvodina vode, Vojvodina šume, obrazovanje su dobili, dobit će sudove, idu ka državnosti. Da li to Srbija može zaustaviti? Da, može, ali ne sukobima. To treba objasniti ljudima. Zašto mi sad preko lista Pravda objavljamo feljton o tome šta ne valja? Čujem da se sprema i Demokratska stranka Srbije, da će profesor Lončar da bude autor tih primedbi. Narodni pokret Svetozar Miletić, bila je profesorka Smilja Vramov pre neki dan kod mene, sprema se da jednu akciju sprovede, traže našu podršku, naravno da ćemo im dati. Treba stići do svakog sela da vidimo šta je to što ne valja, šta je to što treba da se promeni, ali ne da se promeni tako da mi stvaramo nezavisnu Vojvodinu. Znate, ja sam to nudio Evropskoj uniji kao rešenje za Kosovo i Metohiju. To u šta oni teraju u Vojvodinu. Ja sam rekao, a zašto vi ne primite Srbiju zajedno sa Kosovo i Metohijom u Evropsku uniju? A onda razvijajte Kosovo i Metohiju. Proglasite ga Evropskom regijom, mi im damo suštinsku autonomiju, vi im dajte novac, projekte, finansije, dovedite im industrijalce, podignite da život na Kosovu bude bogatiji nego u ostalim delovima Srbije. Radite. Nemaju stolicu i nacija, njima to i ne treba. Ne, oni to hoće od Vojvodine da stvore, koja nije u takvoj krizi. A ovde gde je kriza idu na potpunu nezavisnost. Vi znate latentnu opasnost opštine u kojima mađarski živali u većini stvaraju nekakve svoje, oni su jedna od županija, pričaju, kad se o tome priča, onda to počinje taj zanos nacionalni, zašto mi Mađari ne bismo bili svi u jednoj državi, ako smo u Evropskoj uniji, pa nije važno gde je ta granica. Imate opštinu u kojima Slovaci u većini, imate ekspanziju Rumuna na Vlahe u istočnoj Srbiji, gde ih proglašavaju za Rumune, daju im pasoše, s tim pasošima može se putuje po Evropi. Mnogi građani iz Srbije i Makedonije sa jugoistoka uzimaju bugarsko državljanstvo, uzimaju bugarske pasoše. Dešavaju se jako loše promene u Srbiji, a vlast se pravi da to ne vidi. U tom smislu, kad se setimo, da kažemo, tih prvih vaših govore, i jedan od problema koji ste, da kažemo, spomenuli jeste demografska kriza u Srbiji. U tom smislu, evo, i na naslovnoj strani Politike je bio pre neki dan da se, recimo, trudnicama isplaćuje 65% plate kao potez zbog krize i tako dalje. Da li Srbija toliko razmišlja o pronatalitetskoj politici, upravo vezano za ovo što vi govorite, o demografskoj krizi u kojoj se nalazi srpski narod i uopšte Srbije? A to je strašno. Kad je DOS došao na vlast, onda su mu izdiktirali spisak zakona koje mora odmah da usvoji. I tada nije bilo obstrukcije u Skupštini Srbije, bilo ih je 186. Oni su doneli zakon o radu, o
štrajku, o preduzećima, o invalidskoj, boračkoj socijalnoj zaštiti, o porezima i doprinosima. I tada su prvi put trudnice i porodilje oštećene u odnosu na situaciju koja je bila do tada. Jer je neko rekao u MMF-u, vi više nemate para za to, nemate para da penzioneri sa 60 godina idu u penziju, nego će ići sa 65, nemate para da iz budžeta namirujete penzije, nego ćete to da smanjujete, nemate para da penzija prosječna bude 70% od prosječne plate, nego ćete dati 52%, kao što je bilo i 46% je bilo u nekim mesecima, i odjedan put se ispostavilo da je kazna ostati u drugom stanju, da je kazna roditi dete. I to se, nije to ni malo godina prošlo, od onda 8 godina. Alarmantni su podaci. Po jedan grad umire godišnje više nego što se rađa. Šta će Srpska napredna stranka? Sad to treba, o tome treba zaista ozbiljno razgovarati i budžet će i narednih godina biti budžet jedne siromašne države, to je očigledno. U toj siromašnoj državi moraju se odvajati za socijalne programe. Ako se već zaustavlja razvoj, onda novac ne treba se baca, novac treba da se deli tamo gde je najpotrebniji. Ja sam zato i cinično je upoređivati dečje dodatke i penzije. Ja sam zato da svako ono što zaslužuje, svako što je ostvario, da može da ima i da može da naplati. Ali mi u decu ne ulažemo. Deca ne mogu da štrajkuju. Kao što ni seljak ne štrajkuje. Mi smo u ovoj državi zapostavili decu i seljake. Svi ostali nađu način da ostvare svoja prava. Radnici najlakše. Vidite, toliko su obmanjivani radnici, da su i sami naučili šta treba da rade. I sad oni uzmu socijalni program, primi za svaku godinu, ne znam, 100-200 evra koliko se odredi, uzme knjižicu, kupi automobil, kupi električni šporet i frižider i nema ni dinara. I kroz 2 meseca ponovo izađe na ulicu. Kao čovjek koji nema posao. Znači, seljak kome su inputi svake godine sve skuplji, koji je prošle godine po 10-12 dinara kupinu recimo prodavao, šljivu po 4 u džakovima spakovan, 8 dinara bila najveća cena, njega nema ko da zaštiti. Pa ga udari suša, 60 dana nije pala kiša, o njemu niko ne brine. Taj fond koji je trebao da bude poljoprivredni još smanjen ove godine ovim budžetom, jer nema dovoljno sredstava za taj fond. Nemamo stoke, uvozimo meso koje mi jedemo. Mi, seljačka zemlja, stočarska zemlja, uvozimo meso iz Argentine. Tamo ga špricaju iz helikoptera, zaprašuju krave i daju im antibiotike jer ne mogu da stignu da ih leče po onim njihovim prostranstvima. Zato se Brazil podiže kao država, ne na industriji, nego na svojoj poljoprivredi, a mi kaskamo, mi više nemamo ništa. Dakle, deca i poljoprivreda, to će da bude, ja mislim, osnov programa socijalnog, pronatalitetnog, programa socijalne zaštite, penzionerima obezbediti. Sad je očigledno da smo mi bili u pravu kad smo PUPS-u rekli u oči, otvoreno, u maju mesecu kad je formirana vlada. Mi možemo da vam garantujemo 10% povećanja penzija odmah, ne možemo da vam garantujemo 70% od prosječne zarade za 2009. godinu. Oni su rekli, mi nećemo sa vama da pravimo vladu, idemo da pravimo sa onim ko nam garantuje. Sad im je Tadić grubo, brutalno u oči rekao, nema ništa od 70%, oni to brane sada. Oni kažu, pa ne može sad. A to što su napravili ovu vladu, svesni toga da to ne može, to im nije ni važno. Dakle, ja nisam ljut na penzionere, ja sam ljut na ovu njihovu partiju, koja je obmanula i svoje penzionere i druge ljude čiji život od njih zavisi. I pitam se kako je sad tim ljudima iz PUPS-a, koji su u vladi Srbije, kad se čuje da nema dečjih dodataka i da se smanjuju nadoknade za trudnice i za porodilje. Da li osjećaju neku nelagodnost? Pa to su njihova deca, njihovi unuci, njihovi pravunuci. U tom smislu aktuelna je tema regionalizacije kao tema koja se lansira kroz medije. Da kažemo, čak je spominjano pravljenje više federalnih jedinica i tako dalje, gde bi recimo i Niš mogao da bude glavni grad. To je još bila
Boško Ristić izneo, čini mi se, prvi tu ideju, pa i njegovi u stranci nisu prihvatili. Šta je moj problem kad čujem termin regionalizacija, autonomija? Decentralizacija. Ne decentralizacija. Decentralizaciju treba izvršiti direktno sa Republike na lokalnu samoupravu. To je idealno. Lokalna samouprava treba da bude potpuno samostalna i u obavljanju svojih funkcija i da ima izvorne prihode i da potpuno sama odlučuje kako će da ih troši. Da nema nikakvu transmisiju ni region, ni autonomiju prema republičkoj vladi. Znači imate vladu Srbije, vladu Niša i ništa između. To je idealan način da zaustavimo tu beogradizaciju. Nama se čitavi gradovi pomeraju, ljudi se naseljavaju već i iza Avale. Ostaće Beograd kao jedini naseljen grad, Novi Sad, kad bi dao Bog da Niš i Kragujevac mogu, ali nešto zaostaju za ova dva grada. Dakle, zašto se naježim kad čujem termin federalna jedinica, autonomija, region? Zato što sam to sve proživeo. Zato što vi sad imate Vojvodinu. Taj Pajtić koji sad ima i svoja sredstva i svoje zakone i čeka svoj ustav, osjeća se kao da ima svoju zemlju. Sad samo još nedostaje da mu se ta zemlja zove kao njegova zemlja. Znači da bude Republika Vojvodina, da ima zastavu u Ujedinjenim nacijama, da bude član Evropskog parlamenta, da bude član Evropske unije. Jer to su aspiracije kod ljudi kojima se otvaraju takve mogućnosti. Kad će opština da poželi da bude država? Nikada. Šta je bila Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Makedonija? Bile su republike. Jesmo li bili sigurni da nikad ne može se raspadne? Da, bili smo sigurni. Jesmo bili sigurni da je Ustav dovoljno jaka garancija da bez saglasnosti Srbije ne može se odcepi Slovenija? Jesmo, pa se odcepila, jeste. Ko vam sad garantuje da opet neće se pojavi neka komisija Evropske unije i kaže Vojvodina može da bude država? Kao što Kosovo može da bude država. Kao što bi neki drugi region bio. Ja mislim da sam u to ubedio Vojislava Koštunicu, on je do pre 3 godine izuzetno se zalagao za regionalizaciju. I kad smo o tome razgovarali, kad sam ja iznao ove argumente, on nije imao kontraargumente. Njegov kontraargument nisu regioni i republike u Nemačkoj. Jer tamo nikom ne pada na pamet da pravi državu. Da cepa Nemačku. A ovde bi to bilo najlakše. Dobro, to su bile ideje akademika Jovičića i tako dalje. Počelo od Jovičića, međutim, najveći zagovornik među aktualnim političarima bio je Vojislav Koštunica. Ja sam hteo jednu drugu hipotezu da kažem, u Nišu su mnogi nezadovoljni, da kažemo, sredstvima iz nacionalnog investicionog plana. Parafraziram, rezonovanje bi bilo sledeće. Kada bi Niš bio regionalni centar, onda ne bi moglo, recimo, sredstva iz nacionalnog investicionog plana da se, da tako kažemo, raspodele i na taj način bi se prosto Niš kao jedan regionalni centar izdvojio. Da li takvu vrstu rezonovanja, govorimo sad konkretno o gradovima kao što je Niš, možemo i o Kragujevcu, da li bi to pospešilo razvoj samoga grada? Ali morate da samo osnovnu strukturu države zamislite. Šta je ono što drži jednu državu na okupu? Ravnomerni razvoj. Znači, ne možete vi sad da kažete, recimo, u Novom Sadu se stiče mnogo prihoda, a u Pirotu se ne stiče. Pirotu ne damo ništa, sve se steklo u Novom Sadu. Nema države na svetu koja će tako da reaguje. Ne, nego će reći, Novi Sad ima najviše, ali moramo